da li se bebica prepeo da možda neće nešto izaći o njemu što ne bi trebalo, ili Miljana je zaista i rekla da otkaže poligraf bilo kako bilo. U Bijelu kuću stiglo je i pismo velikog šefa. Dragi zadrugari, Nenad je prije određenog vremena želio da organizujemo poligraf, što smo i učinili. Pošto se on sad predomišlja, želimo da čujemo da li da organizujemo ili ne. Da ne bismo dolazili u ovakve situacije, svaki sljedeći učesnik koji izrazi želju, a otkaže, morat će da plati 10.000 evra. Pročitala je pismo Miljana Popović, koja je i ovaj nedeljni vođa. A bebica kaže, poligraf se otkazuje, kao što je Miljana rekla, ona to ne želi, tako da ga neće ni biti. Rekao je bebica. Da li će biti poligrafa, ostajemo da saznamo. Za sada poligraf je otkazan, a bebica kaže da je to sve zbog toga što Miljana ima želju da se poligraf i otkaže. Ko se šta ovdje prepao i šta je sve ovdje trebalo da bude, pa je otkazan u zadnji čas poligraf, možda saznamo, a možda nikada i ne saznamo. Sve u svemu, ne otkazuju se poligrafi tek onako ukoliko nema i nekog razloga za brigu.